Dobar dan. Ovo su balkanske prevare. Maši Ambicija. Ljudska potreba da se uradi nešto za život, nešto veliko i posebno, po čemu ćemo ostati upamćeni i poštovani. To je u redu. Svako misleće biće želi da ostavi trag za sobom, da ga pamte po dobru i posle smrti, da živi i posle života, bar u nečijem sećanju. I to bi bilo u redu, da ne postoji mali problem. A problem nastaje kad te ambicije postanu nerealne, kada zarad našeg imena, sitno otkucanog na 354. stranici neke enciklopedije, počnemo da pravimo kompromise sa sopstvenim životom i sa onim što taj život čini bitnim. Te nerealne ambicije neki put se rode u nama samim, a često su posledica uticaja naše najbliže okoline. Priča koju ćemo danas videti je samo jedna od mnogih koji se dešavaju u našem okruženju. Optužite i osudite njene aktere, ali samo ako i vi sami niste zaslepljeni uspehom i novcem naših sportista, estradnih zvezda i političara, svome detetu, praćeni njegovim tužnim pogledom, kupili teniski reket, loptu, uplatili mu školu baleta, upisali ga na tečaj stranih jezika, očekujući da on, protiv svoje volje, oživi vaše neostvarene ambicije, vaše promašene živote. Pritisak na voljene osobe i na izbor njihove ljubavi nikada se ne može smatrati kao nešto pozitivno. Davno su prošla vremena kada su takve stvari bile uobičajene. Ovim slučajem koji ćete videti u narednih pola sata, mi ćemo i dokazati. Jer ova zapravo priča je i pouka za sve nas. Jovan Sretenović, mladić od 20 godina, krenuo je putem mnogih muzičara u želji da i njegovo ime bude zabeleženo u istoriji muzike. Da li ga je nešto omelo na tom putu? Da li je počeo da pravi tipične adolescentske greške? Saznaćete u ovoj epizodi, jer ovo je upravo priča o njemu. Ja sam vaš ljubavni agent Suzana Perović. Ja sam vaš ljubavni agent Goran Stojićević. Olga Sretenović, 50 godina, arhitekta, obratila se za pomoć ekipi preljubnika i detektivskoj agenciji Protekte iz Beograda u nadi da će mu joj pomoći da otkrije istinu o svom sinu Jovanu. Pričajte mi o svom problemu, kako možemo mi pomoći? Moj problem je, evo ovako, reći vam sve. Radi se o mom sinu. On se zove Jovan, ima 20 godina. Znači, jako je mlad, talentovan dečko, sa puno ambicija, gde mu ja u svemu pomažem, još sam ponosna na to. Međutim, sa mojim sinom se nešto dešava. Ja ne znam šta se dešava. Verujte da sam ja jako zabrinuta za njega. Ne znam s kim se druži. Evo, devojci se nije javljao poslednje mesec dana, tako? Više od mesec dana. Više od mesec dana. Znači, ona je verenica. Da, to je njegova verenica. Samo pre nego što bi još počete da pričate o njemu, još znate da se ovo sve snima? Ako, i treba da se snima. Molim vas, ako možete i kamere da postavite u sobi, jer ja želim sve da znam o njemu. Samo polako, doćemo do tog dela, samo polako, pričajte mi još o njemu. Hobi je njegove? On je mladi pijanista, završio je srednju muzičku školu. Jako je ambiciozan, ja mu pomažem u svemu. Znači, sve sam dala. Uložila sam sve za njega, od kad mi je suprug umro. Znači, prepustila sam se njemu i sad uzime i privatne časove. Znači, mogla sam i da se udam, nisam htela, ceo život sam njemu posvetila, a on, eto, sad ne znam s kakvim se društvom uhvatio. Plašim se, verujte, kao zabrinuta majka, ne daj Bože da se drogira ili nešto, ja moram da znam šta se dešava s njim. Detektivska agencija Protekta za emisiju preljubnika se bavi samo bračnim neverstinom i preljubavom.
Naravno, mi se, imamo i druge slučajeve, naravno, bavimo se time, ali... Ali ovo jeste neverstvo, jer on je veren sa Kristinom, oni se znaju još iz pelena, kaže ono, kad su bili deca. Znači, to jeste prevara, preljuba, kako već to zove. Moga, ja ću vas zamoliti samo da sačekate na 2 minuta, da se ja vidim s ljubim agentima, Goran i Suzanom, da vidimo da li možemo da pokrenemo slučaj ili ne. Ja možete sačekati, ja bez najbaznije moj. Hvala. Hvala. Halo. Dobar dan, Gorane, Peđa od iz Protekte. Imamo jedan slučaj sa klijentom. Htio sam se konsultujem sa vama. Dobro, rešite. Jeste sa Suzanom tu, jeste? Sa Suzanom sam na terenu, rešite slobodno. Gospođa je izložila svoj slučaj u vezi svog sina. Malo je, mislim da je posesivna, mislim da preteruje, tako da želi da pratimo, da izvršimo prismotr njegovog sina i stavimo kamere, tako da ne znam šta vi mislite, ja sam rekao da mora to sve sudski, da ona to potpiše, da ne bi bilo problema posle s nama i... Nema problema, ja i Suzana ćemo to prihvatiti zato što je to zanimljivo za našu emisiju i mislim da bi bilo dobro da prikažemo i takve slučajeve, jer nismo imali posesivne majke, mislim... Da, nije problem uopšte. Hoćete mi da dođemo do vas ili kako ćemo? Može, naravno. Evo, ja ću se sad sa direktorom samo isto konsultovati još, tako da... Pustit ću vam ja poruku kada vi da dođete. Eto, nije problem. Hvala vam puno. Prijetno. Sad sam razgovarao, konsultovao sam se sa Goranom i Suzanom. Pokrenut ćemo ovu istragu, tako da možete još da mi kažete o njemu. Pa da vam kažem, evo, znači, Verenici se nije javljao uopšte. Kažem, ipak se nešto dešava s njim. Šta vi konkretno želite od nas? Ja želim da postavite kamere, znači, baš u sobi kod njega. Želim da znam šta radi, s kim se druži, gde se kreće... Naravno, pre toga ćemo samo uzeti pismenu izjavu od vas koja mora biti overena u sudu, da ne bi bilo posle problema, naravno, zbog tih kamera, da ćemo postaviti u vašoj sobi. Znači, to je vaš stan, na vas se vodi, ili tako? Da, moj stan, ja se nadam da ću posle moći da... Daćete mi samo njegovu fotografiju i adresu, naravno, stanovanja, vašu ličnu kartu ćemo iskopirati, pa ćemo uraditi, možemo da počnemo, tako da... Za 7 do 10 dana ćemo utvrditi šta je tačno, koji je razlog, vašu sumnju, vašeg sina. Tako da, to je to. Hvala vam što ste došli, da ste na pravo mesto. Hvala i vam. Jovan Sretenović, 20 godina, budući student klavira. Osumnjičen da vara svoju verenicu Kristinu sa nepoznatom ženskom osobom ili da se možda kreće u nekom lošem društvu. Gledamo tajne snimke koje smo snimili u Olginom i Jovanovom stanu, uz njenu dozvolu. Jovan se budi. Olga odlazi u njegovu sobu i saopštava mu da ima neke obaveze u gradu. A ti ostaćeš sam, radiš šta znaš, vidiš da grad? Idem. A javi mi se. Ali što bi se tebi javio? Neću ti se javiti. Pa trebalo bi mi da se javiš. Neću, što ti se ja javim? Više nisam mali. Pa ne moraš da se javiš. Eto, videli ste, njegovo ponašanje prema majci je veoma drsko i bezobrazno. Nakon što je majka otišla, Jovan seda za klavir i satima vežba. Kasnije ga vidim u gradu. Detektiv ga prati. On odlazi ka muzičkoj akademiji. Baca cigaretu i ulazi unutra.
Nakon pola sata izlazi sa nekim papirima u ruci. Ne vidi se dobro, ali verovatno su u pitanju partiture koje su mu potrebne za prijemni. Nakon ovoga se vratio kući. Gospođa Olga je ponovo otišla u grad. Jovan ustaje i vežba. Posle nekog vremena telefonira i sa nekim ugovara sastanak. Ne znamo ko je u pitanju. Naši detektivi su zbog gužve u gradu imali poteškoća da ustanove gde se Jovan nalazi i sa kim, ali su ga par sati kasnije locirali pred Beograđankom. On ulazi unutra i kasnije izlazi sa kesom nepoznatog sadržaja. Očigledno je nešto kupio. Sljedećeg dana popodne u toku je privatni čas klavira. Vidimo Jovana kako vežba u društvu svoje profesorke. Poslušajmo o čemu razgovaraju. Samo da prvo da vidim kako to zvuči, pošto ništa ne izgleda baš sve kako treba. Ajde, pusti mi pa ti, pusti mene sam. Pa ću ja posle tebe da pustim, ali moram da vidim šta je. Jovan ustaje i donosi profesorki neku kesu ili šta je već u pitanju. Ono što je nosio prethodnog dana, što su detektivi snimili, a nismo uspeli da detaljno vidimo šta je. Međutim, u pitanju je poklon koji je kupio dan ranije u robnoj kući. Baš ti hvala, eto, baš si lepa. Nisam očekivala to od tebe, znaš? Evo, pokušava da je poljubi. Ona ga odbija na fini način. Dobro. Ja ću tebe da naučim kako ćeš da sviraš. Mi ćemo da vežbamo, ali ne možemo na ovom klaviru. Ovaj klavir je jako raštimljen, moram da nađem nekog Einsteinera, ne znam da si ti nekog našao. Ja sam nekog Đoleta, onda ne može doći. Dobro, ja imam jednog Tonija, mi ćemo zati Tonija, a za to vreme ćeš ti da vežbaš kod mene. Vaš. I razgovarat ćemo. Vaš, vaš. Da se biti vedo. Vaš. Evo, čuli ste sami, pozvala ga je kod sebe u stan i to na kakav način, da je potpuno jasno o čemu planira da ga uči. Gospođo Olga, dobar dan. Dobar dan. Evo, mi imamo podatke, snimke, naravno, ono što ste tražili, vi i Kristina. Međutim, Suzana, ajde pokažemo prve snimke. Znači, taj jedan dan praćenja ima ih više. On izlazi iz kuće. Negde, znači odlazi. Ubrzo posle toga odlazi u grad. Prvo u stvari ide na muzičku akademiju. Pa i oni puši. A je li on strastveni pušač, recite mi, zato što non stop pali cigarete? Nije, to je od nervoze. Pa da, ovdje ide ovo nervoza. Da, da, strašno nervoza. Nije on svaki dan ide na akademiju? Svaki dan. Dobro. Znači, počeo i da puši, je teško meni. Vidite, ovdje isto šeta se po gradu, detektivi su ga uhvatili, snimali su ga i pratili su ga, međutim, ulazi u jedan butik. Da.
Vidite, zadržava se par minuta, kupuje nešto, pa izlazi iz tog nismo butika. Nismo videli šta je kupio, tako da ne opet možemo pali cigaretu. Opet, znači, baš je ono... Pa nervozan je, baš se mi vidi nervozan. Baš nervozan je izgleda. A otac mi je od toga umro. Pa vi imate uopšte pretpostavku zašto je ovoliko nervozan, gospođa Olga? Ne znam, verujte. Ne znate. Ne znam, zato sam se i prijavila da vidim. Dobro. Evo, posle par dana praćenja, mi smo opet snimili. Sećate se, taj dan isto smo se dogovorili da izađete iz kuće i da vidimo šta će se desiti. I evo, pogledajte šta se dešava. Hvala ti, ali stvarno mi se treba, znaš. Ti si stvarno divan dečko, ali stvarno mi se treba. Baš je lepo, stvarno mi se treba. Ti ćeš da mi kažeš kako je stvarno. Baš ti hvala, eto, baš je lepo. Nisam očekivala to od tebe, znaš. Jo, izvini. Ustaću Boga u njemu. Prebiću ga. A što, Kristina, šta ti možda prokomentarišiš? Ne, sam tamo Betina, ne znam, jedno od nama, nemoj reći, stvarno. Ništa. Pa dobro, nije pokušao da je poljubila, ali to nije prihvatila. Pa dobro. Nije to tako strašno? Sve jedno, nebitno. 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 Šta vi kažete, gospođo Olga? Prebiću ga. Ne mogu da verujem da se tako ponaša. Pa dobro, ona očigledno je prava profesorka klavira. Učite, znate gde je sad on možda, Jovan? Pa ne znam, molim te, pošto sam ja, baš sam se ono zbudila i... Znate, Kristino, kreni ga pa daj gospođi Olgi da porazgovara ono, da vidimo gde je u stvari. Da. Alo? Gde si? Kod drugarice? Kod druga? Alo? Gde si? Što se ne javljaš? Kod druga? Kod drugarice? Smesta dolazi kući! Zdravo! Znači, šta kaže, gde? Kod drugarice. Aha. Gospođa Olga, ali mi imamo dojavu da je on u profesorkinom stanu. Znači, profesorke klavira stanu, da se tamo nalazi. Hoćete da odemo tamo? Možemo da proverimo, evo, molim te, Kristina, pošto sam se javila. Ne, imamo dojavu, sigurno je tamo kod nje. Znači da krenemo zajedno tamo da vidimo. Ajmo zajedno da krenemo do... Hoćete? Hoću. Ajmo. Peđa, vozi, idemo. Peđa. Molim. Gde je ovaj zgrada? Evo je, zgrada je ovde, samo je ovaj gore ulaz, ali ova... Sa gornje strane ulaz, ja? Sa gornje strane, jeste, terasa gleda na ovaj parking, tako ćemo tu stati. Aha. A tu negde, znači... Ovde ćemo stati. Gora ne vidi ti se. Da. Ništa, ajmo ovde, čekaj, Peđa, hoćemo da krenemo, znači ovuda, da vidimo... Sa koje strane idemo, Peđa? Sa gornje, strane je ovde. Ne, e, čekaj, ali evo su oni, jel? Ja ne mogu da veraš. Ovo je stvarno strašno. Šta ćeš ti, Jovane, ovde? Ha? Šta? Si lepo ostao kući. Šta te briga? Šta tražiš tu? A gospodine, ovdje vi ovde? Nemoj ti da se mešaš. Ti učuti, molim te. Tebe neću više da vidim u svojoj kući. Da, ja sam profesorka. Ovo je moj sin. Ajde im objasni šta si radio. Sine moj, pa ja sam te lepo učila. Pa dosta, odrazo sam. Ceo život mi nešto govoriš. Ima pravo radim šta ja hoću. Ne možeš da radiš to. Ništa nije uradio ovo. Znaš što to li... Ti nemoj da se mešaš. Ti ćuti. Molim. Ti ćuti, molim te. A što se čekaj ti meši? Moj da se sme... Kao ludi. Ne razumiješ da ti je smešno što si sa ženom od 14 godina profesora. Evo ti je Verenica. A Verenica ti... Nju nikad nisam ni voli, neću ni soženim s njom. Da, i objasnim... Čekaj, ko te tera da soženiš, mislim, ali zašto je varaš isto i nju? Pa ište vi posle časa se šetate, profesorka, to je uobičajeno, tako da sa svojim učenicima se šetate. A u čemu je problem?
Ko su vi ljudi? Šta ste mi ovo... Šta ti ne ti da se mešaš? Ona nas je angažovala sa detektivskom agencijom. Mi smo ljubavni agenti koji treba da ispitamo slučaj, jer gospođa kaže da sa njim nešto nije u redu. To je njegova devojka. Ali ti je ovo devojka? Nije. Kako ti nije ova devojka? Zašto je Varaš, jer tvoja majka nas je angažovala da vidimo i ona isto devojka? Mislim, mada ona... O čemu se radi ovde? Čekajte, o čemu se radi ovde? Prvo vi meni objasnite zašto ste vi ovde. Ja ne znam što se ti mešaš uopšte. Ja sam došla zbog svog sina. Vi se nalazite ispred moje zgrade, da zaštiti. Se ovde da zaštiti ovo dete nedužno. Ispred ovde i nemojte da pravite kao zračištu. Sad zraću policiju. Šta tražiš njom? Čekajte, jeste li završili čas? Sa njim. I gde ste pošli sada, ako je završen čas? Posle časa. A što? Čekajte, ali je li to, znači, kad imate čas, onda se sa svojim učenicima šetate posle toga ovako intimno? Pa zato što nam baš ne deluje da ta neka normalna šetnja, mislim, zato je majka se izbudila. Nemam šta tebi da objašnjava. A ti, dosta mi je sveka, ceo život mi nešto govori, da prodajem šta ja hoću, da im šta ja hoću. Šta je problem? 20 godina, Jovane. Do 20 godina. Dete upropašćivaš sa 20 godina. Kako ti nije sramota prežena? To si ti. Sram te bilo. Vi ste ga imate Edipov kompleks, kontrolišete ga, hoćete da uništit ćete mu budućnost. Vi ste njegovu... Da nemaš dobro slučajno neku budućnost, jel? A možda će da ima. Straš. Imate problem. Pa možete još malo majka da vam bude. I da ima s tobom budućnost. Hoćete vi da mu predajete klavir? Ma kakav klavir? Klavir će... Pa dobro, verujem da vi znate dobro da predajete klavir. Mi smo videli te snimke, tako da... Da vam kažem nešto. Ja vidim da on ovde nije mogao da dođe prisil. A čekaj, samo da raščistimo. Je li došao da svira klavir ili da se zaljubi u vas? Pa ja ne mogu u sebi da naredim da će da se zaljubim ili će da se ne zaljubim. Vi možete ste stari od njega. Sram vas bilo. Ne može. Sram vas bilo. Čovjek sebi ne može da naredi da će da se zaljubi ili neće da se zaljubi. Ali vi imate kod prije. Dobro, to ste u pravu. Apsolutno ste tu u pravu. Jesi ti došao da sviraš klavir? Došao sam, kod nje da sviram klavir. Jesam ti nešto loše uradio? Ništa nije loše uradio. Pa li ti sviraš klavir ili se zaljubio? Zaljubio. Pa kakve to veze ima, iako se zaljubio, zar je to grego? Kako ima veze? Pa niste ta, vi ste ta koja ste uticali da se zaljubi. Niste vi tako naivni, boga mi. Ne delujete mi baš tako naivno. A što vas tako ne voli? Ma nemoj. Možda me i voli, imala sam ja šanse. Manipulišite sa njim. Ja sam ne manipulišim imala. Gospođo, imate pogrešno mišljenje o meni. Pogledaj bre. Pogledaj sebe. Ja moram da gradim svim zbogarnicima, vi prijavite šta je bilo. Važi, Kristina, javit će ti ovi gospođa Olga. Tu pred tom devikom pravite od mene korvu. Derite se tu ispred zgrade kao da ste ludi. Pa niste daleko. Molim vas, da vam kažem nešto. Ja sam s vama završila. Samo nemojte da se vrećate, jer mi je u redu. Samo dalje od moje zgrade i ja ću ti idem kući. A vas neću da vidim kući. Ti molim te, javi mi se kad možeš. A ti? Šta će ti to? Šta si to? Gospođo, molim. Još ti to navikla i da puši još, jel? I da to je navikla, jel? Ja sam mislila da on puši ranije. Ne. Ne, to je naučio kod vas. Pored tebe, propušio. Kod mene samo mogu da naučio klavi. Ajme, ostavi na miru, ma prodajem šta ja hoću. Dete moje, bio si normalan, šta se dešava s tobom? Smirite se, molim vas, pravite haos ovde ispred moje zgrade. Pa šta? Pa pravi se ustavno. Ja branim svoje dete, ja branim svoje dete. Da vam kažem nešto, njemu se ništa loše nije moglo desiti. Pa to verujemo da mu se ništa loše. Da, ali vi pravite problem. Vi umišljate. A drugo, reći ću vam jednu stvar lično. Vi imate Edipov kompleks. Imate problem u glavi. Vi ste njega uništili kao ličnost. Pustite ga da živi svoj život normalno. Dete je bilo njemu normalno. Njemu ništa ne fali. Ja znam ne da on fali, srećan ne, pored mene. Strašno, pored da, mene je srećan, pored vas je nesrećan. Vi pravite njemu problem i meni ovde pravite ovde. Ide kući, što si došli, ide kući. Ja ću ići kući. Vi gospođo, idite kući. Ići u konje. Vi nemate pravo da dovodite bilo koga. Vi vam daje pravo bilo koga ovde dovoditi ispred moje zgrade da me ovde ovako provočite. Koliko ćeš ti biti kod nje? Ne znam koliko, za tri dana ćete šutnuti. Zato što gospodje, ne znam koliko ih ima već ona. Oh, ja sam ja čula u zgradi. Nije ona baš tako naivna koliko. Vi ste čuli mnogo što šta. Misliš. Ona samo brine o tebi, Jovane, to ti je majka. Šta brine o me, šta brine? Pa brine o tebi, Jovane, mlad si previše. Sve zvuč, Jovane, nemoj to, Jovane, nemoj to, Jovane. Pa za to je dobro, Jovane. A čekajte, ovaj... Pa imaš pravo, ali to nije dobro što radi. Ne, nije dobro. Gospodjo, neće vama niko oteti sina. Vama sin... Moj će sin naći, vi te pogledajte kako možda nađe. Sebi je ravno. Nju da nađe, ma nju da nađe. Sebi je ravno. Mi smo videli snimke, znate? Ja znam što ste radila sve s njim. Baš te briga za te snimke. Pa, boga mi. Kako Jovane, baš nisi te briga za te snimke? Postatila pa nisam da vam kažem nešto. Da mu se nije svidelo i ne bi baš rekla. Pa zato je došao kod tebe, si ga dovela. Nekako ću da dođem kod tebe, budem. Pa ne moraš ni da dođeš. Ni neću. I ne treba onda. Ako nastaviš tako, i ne treba uopšte.
gospod. Vidite, samo da se krenula, najprojati. Vama niko ne otima sina. Meni ne treba da, meni a ne otima. A vidite lepo svoje kući, ostavite meni. Otimaš ga ti. Ne otima. Zato što je tebi lepo s njim. Razlika je u godinama, pogledaj koliko. I njemu je lepo, ljubav ne zna ne. Za godine, gospod. Počeo je da puši, ko zna šta radi, pušio i na kraju će početi da se drogira. Ne, dok nije znao ne, mene. Ne, iza loše društvo, ne jede, pogledaj te nastavljiči. Nego ćeš ti da mi nađeš u društvu, ti ćeš da mi nađeš. Pa nešto liči, ne jede. Neće majka da ti nađe društvo, ali majka može da te usmeri. A ko je vas pozvao tu, da se mešate? Majka tvoja je pozvala nas. A ti prekani da snimaš. Da a ti ide lepo sad kući. Ma nemoj, ti ćeš da mi kažeš šta ću ja da radim. To nije sramota. Smiri se, molim te. Ajde, smiri se, priča lepo sa majkom. I ostavi ga. Ajde! Jovane, Jovane, Jovane! Došli, tako mi se način praviti mi scenu ovdje grade. Da ste normalni. Prepoznat ću policiju, otreću vas sve u majčini. Nemate prava da uznemirate... Ajde, zovi policiju još jednom. Zvaću i ja. Idite odmah. Odlazi, ne mogu odmah, se te gledati. Odmah, idite, smeste, idite i ostavite. Ostavi mi sina na miru. Ja jedino njega imam. Aj, prekini. Smirite se. A majka jedino tebe ima. Zašto to radi? Zašto? Zašto? Od mene neće umreti. Zašto? Majka sa život mi uništa, a cel život. Pa dobro, nemojte sad više napadati. Mislim, stavite do majke da brine o njemu. Da vam kažem nešto. Neka on od... Ostavi nas i sedi ravno. Idem s tobom, idem s tobom. Sve to u redu. Gde ćeš ti? Idi, ajde. Više, nemoj da mi se vratiš slučajno kući. Gospođo, razmislite još jedan puta na... Doviđenja, doviđenja. Nakon snimanja ove epizode, Jovan nam se javio da nam se zahvali. Imamo ovde oštampan mail. Evo, pročitat ću ga. Draga Suzana i Gorane, puno vam hvala što ste mi pomogli da razrešim svoju porodičnu situaciju. Ocelio sam se i iznajmio stan. Našao sam posao u jednom kafiću. Nije loše za početak. Ipak sam odlučio da upišem teoretski smer ili etnomuzikologiju na Fakultetu muzičke umetnosti. Od klavira nema ništa. Nije to za mene. Počeću nov život kao samostalan čovek. Još jednom, puno vam hvala na pomoći i što ste me oslobodili od ropstva u kome sam živeo. S poštovanjem, Jovan Sretenović. Ma koliko bili pod pritiskom, ponekad ipak treba da se predamo svojim osjećanjima i da sledimo svoje srce, jer život je jedan, a mladost je jedna jedina i treba da je proživimo punim plućima, a ne kao nečija marioneta. Zato pazite šta radite, jer dok smo mi tu... Niko nije siguran. Balkanske prevare.